Radimo prvo zatvore na ulice, posle radimo pojma, kućnika. Sad ste javili pojma, prioritet bi trebao biti ulaz u Gavrić. Usledilo je više desetina prijava građana Subotice nakon vrlo kratkog, ali vrlo jakog nevremena koje je najviše pogodilo mesto zajednicu Ketaloš. Nisu prijave bile samo strane građana, nego i od saobraćajne policije, policije, komunalne policije itd. Mi smo se u vrlo kratkom vremenu organizovali sa 10 ekipa, pripomoglo je javno preduzeće Palić Udoš sa jednom ekipom i pripomogla je Elektrovojvodina sa jednim kamionom, sa takozvanom rukom za uklanjanje stabala. Pored ovih 10 naših ekipa i jedne iz Palić Udoša, mi imamo na terenu i ulta, takozvanu ultovarnu lopatu za uklanjanje teških trupaca. Imamo nju Holande sa biljuškama ovde koji će nam pomoći da uklonimo ona stabla koje ne možemo ili da ih izvadimo sa nepristupačnih mesta i nadam se da će u vrlo kratkom roku sve ulice Subotice biti prohodne, odnosno glavni putni pravci su već prohodni, a sada radimo sporedne ulice i nadam se do večernjih časova će i same sporedne ulice biti prohodne. Pazi da ne padne. Ja dolak.
Polako, samo bežimo da je. Kovi, možda. Arminet.